Rad. Kako inženjer postavlja pisanje nešto. Što mene snimaš? Ma slabo sam. Slabo je. Ma ja. Ja, pa vidiš korisno je. Ne može ni ući. Ajmo nađi ovaj program. Vidimo noviteta. Ovo je raritet. Pa šta ću sad snima dan? Snima pola novi kižoga, novi patent pola, sad ću da snima, samo drži. Oda kad je ovo, ona unuki sa ovdje kjena je poslud. Kada ga Franka Voće, Marno, vidi ga. Ovo je isto Franka, da stigiš gdje. Što mene snimaš? Ovo je snima, vidi, gledaj ovo. Ovo ja u životu nisam. A ja ovo u životu. Kada je ovo? Kotač. Potri stigli se pata jednu. Gledaj. Ne znam, ovo je snima, Samo ne drži, vam. neka razmašiš se. Ovo je gore te tika, ovo je gore te tika, je samo. Isto be, gore isto be. Pogodi programa. Ne, gore ja ne, isto be kao ti rekao. Šta je otvara zarko da se na brodu? Ajmo nađi, mlađe, utrši. Alo! Daj vam, nemoj tamo kuvat. Jebete učenje. Evo Darko sad kuha u sobi tamo. Kuha u njemu, a i kuha i on. Vidi. Evo kesti. Sve bi bila spita, čuvač tu povucu liniju. Doj, bolam, uđedu. Alo, evo dokazana kuhu. Bola, prospava se to, bola. Da, bola dokazana kuha, spiti, daj povucu. Prospava se, bola. Evo ga nazi. Prospava, Noće krosne, noće. Evo recite gdje smo bili.